Na osnovu čega smatrate da se zemlja prodaje ispod žita? Šta mislite da ćete postići ovom peticijom i kada je počela akcija, koliko gradova i koliko do sad ima potpisa? Pa krenuli smo u petak, znači pre dva dana, krenuli u Novom Sadu i Beogradu, juče smo bili u Somboru, danas u Subotici, sutra u Kikindi, zatim u Zrenjaninu, znači bit ćemo u svim mestima u Vojvodini, međutim radit ćemo i u Srbiji, u južnom delu Srbije, znači u Nišu, bit će u Kragujevcu takođe. Pa zemlja se prodaje ispod žica, ima i četiri poljoprivredna društvene firme poljoprivredne koje su u restrukturiranju, oko 3700 hektara zemlje, uglavnom od Bačke i Sivca, ali tu su još tri druge firme, koje kad se pogleda taj paket od 22 miliona evra koliko prodaju imovinu tih firmi, dođemo do neke cifre od manje od 6000 evra po hektaru. Naša individualna poljoprivredna domaćinstva ne mogu da dođu do zemlje. Znači, hoće da kupe, ne mogu da je kupe, pošto zemlje nema. I platili bi preko 10.000 po hektaru, ali ne mogu da dođu do zemlje, zato što se radi o jednom tajnom ugovoru koji je u direktnom dogovoru sa šejkom, kako to Vučić voli da kaže, odnosno sa njegovim ličnim prijateljem. Inače, čitav taj deal rade Siniša Mali i Mlađan Dinkić. Ja sam to sprečio dok sam bio ministar, pošto ne može na takav način da se prodaje imovina preduzeća u restrukturiranju. Oni su očigledno odlučili sada, kad je direktorka Agencije za privatizaciju otišla, da to završi do kraja. To im nije bilo dovoljno, pa uzimaju još oko 3700 hektara zemlje u Karađorđevu od Ministarstva odbrane. Tu zemlju trebaju da dobiju u jednom interesantnom dilu u kome država treba da deli profit sa arapskim investitorima, gde državi pripada 20% profita. Ja mislim, svako domaćinstvo poljoprivredno u Srbiji, kad bi moglo od države da dobije zemljište bez da išta plati, a da posle deli profit sa državom, ja mislim da bi svi tako nešto prihvatili. I onda treća stvar, imamo državno zemljište u opštini Kula, koja se izdaje individualnim poljoprivrednim domaćinstvima, koje danas plaćaju 400 evra po hektaru. Ta zemlja treba u direktnoj pogodbi sa Arapima ponovo da im se da za 250 evra po hektaru. Znači, treba da isteramo naše poljoprivrednike sa te zemlje da bi tu zemlju preuzeli Arapi. Zaista, tragikomično, mi smo prava banana država, krenuli smo prikupljanje potpisa, do sada imamo negde oko 600 potpisa u ova dva dana, međutim, akcija je tek počela, mi nećemo odustati, ovo ne sme da se dozvoli, nama Arapi ne smetaju, međutim, smeta nam netransparentnost i smeta nam što nisu javni tenderi, što se ugovori ne znaju i što ne znamo na koji način će se sve to na kraju prodati i zašto isključujemo naše poljoprivrednike. Znači, oni trebaju da budu u stvari stub naše poljoprivredne politike. Pored premijera, i vi ste razgovarali sa gospodinom Šokenkofom nedavno, šta je bila tema razgovora i koji je zaključak? Pa, tema su evropske integracije, međutim, tema je takođe viđenje Nemačke o tome šta se dešava u Srbiji. Oni su jasno izrazili zabrinutost za koncentraciju moći u rukama jednog čoveka. Takođe vide da institucije sistema ne funkcionišu, nego da jedan čovek praktično donosi sve odluke i to im predstavlja, naravno, veliki problem, pošto u postupku pristupanja Evropskoj uniji oni žele da važi, odnosno da bude vladavina prava, a ne samovolja jednog čoveka. Govorili smo i o problemima u medijima, takođe su nam rekli koje stvari Srbija treba da ispuni. To je ono što smo obećali. Sad nije pitanje da li smo dobro obećali ili nismo obećali, ali ako smo ozbiljni ljudi i dali neka obećanja i rekli da ćemo nešto ispuniti, onda to moramo ispuniti i parlamentarci Nemački u stvari žele da ono što je dogovoreno bude ispunjeno i neće davati podršku na daljem putu ka Evropskoj uniji dok država Srbija to ne uradi. Da li planirate skoro i u Subotici izložbu tajnih ugovora? Pa ovo je jedna verzija te izložbe tajnih ugovora, pošto imamo ovde na transparentu, govorimo i o Etihadu koji je štetan ugovor, i o Fiatu, i o svim našim ugovorima koji su tajni, za koje građani Srbije ne znaju šta piše u njima i da li su dobri po poreske obveznike ili nisu. Ja sam ih video kao ministar privrede, znam da su štetni, zbog toga i vršimo pritisak na Aleksandra Vučića da objavi te ugovore, on stalno govori da hoće, međutim, očigledno svako obećanje koje je dao u tom pogledu nije istinito. Znači, rekao je prvo da će 16. februara objaviti ugovor, pa onda do izbora, pa posle izbora, pa evo sad će, očigledno tu postoji neki problem. Ako su zaista dobri sa raspolaganjem novca poreskih obveznika, ja mislim da bi im bila čast i zadovoljstvo da podele sa građanima Srbije kako su dobre ugovore na.
nedavnu ostavku ministra financija gospodina Krstića ste okarakterisali, ne mogu tačno da citiram, da li farsom ili pozorištem. Zašto tako mislite? Pa radi se o pozorištu ala Feketić. Znači, set mera koji je tobož ministar financija predložio, a tobož premijer odbio, je da se smanje penzije za 20%, to je otprilike 900 miliona evra na godišnjem nivou. Zatim da se poveća cena struje za 30%, to je otprilike dodatnih pola milijarde evra. Da se otpusti 160.000 ljudi, to je dodatnih milijardu i po evra. Da se smanje plate za 15%, to je još 800 miliona evra. Znači, ukupno 3,5 milijarde, a čitav budžet Srbije 8. On pokazuje da je to potpuno nesrazmeri napravljeno jedno malo pozorište, kako bi posle toga vitez nekog srca mogao da u stvari spusti te procente, pa da ne bude 20, nego 10 ili da... Znači, to je zaista... Građani Srbije zaslužuju čist račun i istinu šta treba da se desi. Prvo, ne treba smanjivati penzije, ne treba smanjivati plate, treba otpustiti partijski zaposlen višak u javnom sektoru. To su Vučićevi kadrovi koji ne želi da se liši, pa svi ostali trebaju da plate trošak njegove partijske mašinerije. Takođe, treba uvesti univerzalnu socijalnu zaštitu, kako bi svi oni koji nemaju, sve porodice koje nemaju primanja, dobila primanja i rešili bi im egzistencijalne probleme. Treba povezati radni staž ljudima, pošto nije obaveza radnika da naplaćuje doprinose nego države, i treba takođe overiti svima zdravstvene knjižice. To je jedan paket kojim bi ispravili, znači ima u sebi i trošak i uštedu, i onda treba smanjiti poresko opterećenje privredi kako bi stvorili prostor za novi rast. Ova formula je poprilično jednostavna, iza nje postoje računice, međutim ima jednu ključnu komponentu, a ona je: morate da otpustite partijsku mašineriju. Pošto to neće da urade, od reforme očigledno nema ništa. Biće i dalje, do duše, mnogo priče o teškim reformama, ali od njih, nažalost, nema ništa. Zakon o radu ste podržali, a šta je sa zakonom o stečaju, privatizaciji? Pa, i zakon o radu je polovičan. Znači, prethodnu verziju koju sam podržao je u stvari pisao PUPS i SPS. Svi misle da ga je pisalo Ministarstvo privrede, Ministarstvo privrede ne piše zakon o radu. Znači, taj zakon koji su pisali SPS i PUPS, oblačim, je reformski od ovoga što su sad pustili. U stvari, ovo što su pustili polovično. Urađeno je promjena što se tiče otpremnina, što se tiče godišnjeg odmora, bolovanja, odlaska u penziju i tako dalje. Znači, te stvari su iste otprilike kao i predlog iz januara. Onaj deo koji su zadržali, koji nisu promenili, je ova sindikalna industrija. Znači, imamo 24.000 sindikalnih organizacija, uglavnom u javnom sektoru, zahvaljujući odredbama zakona o radu, i taj čitav mulj su zadržali. Ja ne znam, već sam čuo ministra Ljajića kako govori kako će nam trebati još jedna izmjena u radu. To je zakon o radu, to je jedno mrcvarenje građana Srbije. Nama treba reforma koja se sprovede i nakon toga jedna stabilnost u narednih 5 do 10 godina, u kome će onda taj novi zakon funkcionisati. Najljepše hvala. Hvala vam.